Moskva upozorava, stiže žestok odgovor na ukrajinske napade. Marija Zaharova izjavila da su ukrajinski napadi na civile neizbrisiva ružnoća terorizma i da je u potpunosti razotkrivena suština svega što zastupa Vladimir Zelenski. Ukrajinski dronovi oboreni u Belorusiji imali su komponente iz NATO država. Komandant Bundeswera prognozira sukob s Rusijom za 5 godina. Predsednik vladajuće partije Gruzijski san Binzin Ivanišvili odbio da se sastane sa američkim senatorima tokom njihove posete toj zemlji, izjavio je premijer Irakli Kobahidze. Izraelski ministar Ben Gvir pozvao na trajnu okupaciju pojasa Gaze. Štab Trumpove kampanje saopštio da je bio meta hakerskog napada. Poštovani gledalci, dobroveče. Vi gledate Aktuelnosti, a moje ime je Sanja Klisarić. Današnja pobjeda naših vaterpolista govori o tome da voda pamti pobjednike. Čestitamo zlato. S druge strane, o dešavanjima na ukrajinsko-ruskom frontu, propalestinskim protestima, nemirima u Velikoj Britaniji i još nekim pitanjima danas razgovaramo sa našim cenjenim gostima. A to su profesor dr. Vinko Pandurović, general. Dobrodošli. Božidar Zečević, dramaturg. Dobrodošli. Dobroveče. I dobroveče. Profesor dr. Bojan Dimitrijević, ekonomista. Dobrodošli. Da, kažem da se u Kurskoj oblasti nastavljaju sukobi i da se situacija intenzivira, a kako je zapravo na terenu i šta možemo da vidimo u sljedećem prilogu, pogledajmo. И в начале ситуации в Курской области российские войска продолжают вытеснять вражеские подразделения с нашей территории. Враг пытался подтянуть резервы, по ним работает авиация и ракетные войска. Так Минобороны показали последствия удара «Искандером» по командному пункту одной из украинских бригад, задействованных в крупномасштабной диверсии. Уничтожается и техника противника, в основном западная. Курское направление. Боевики ВСУ эвакуируют в тыл подбитую натовскую технику. Это французский бронетранспортер, а это американский броневик. Вот еще один. А вот инженерная машина, тоже производство США. Западный металлолом, по-другому это уже и не назовешь, то и дело попадает в кадр. Так много его на тропах в приграничной зоне. Всего за время боевых действий на Курском направлении противник потерял до 1120 военнослужащих и 140 единиц бронетехники, в том числе 22 танка, 20 бронетранспортеров, 8 боевых машин пехоты, 88 боевых бронированных машин и 6 орудий полевой артиллерии. Привет от курских пацанов! Технику и личный состав врага уничтожают наши артиллеристы, ракетчики и пилоты. Экипаж Ми-28 бьет по скоплению живой силы. Су-30 и Су-35 работают по технике. Зарево после попадания снимают с земли. Поражение цели нашими Су-34 фиксируют уже с беспилотника с тепловизионной камерой. Наши разведывательные и ударные коптеры днем и ночью наблюдают за позициями врага. Операторы дронов «Камикадзе» вычисляют и уничтожают машины, на которых ВСУ забрасывают резервы. Очередной американский «Макс-Про» ловит лобовым стеклом наш дрон «Камикадзе». Противник пытается закрепляться на занятых территориях, снимает видео на фоне российских домов и машин, размещает пункты управления в приграничной зоне, а потом по нему и его побратимам бьет, к примеру, наш «Искандер». Это такой оперативно-тактический ракетный комплекс, после удара которого мало кто выживает. В этом здании, по информации Минобороны, теперь покоится 15 человек командного состава 22-й бригады ВСУ. Ударами армейской авиации, огнем артиллерии в районах Ивашковского, Малой Локни, Ольговки пресекались попытки прорыва мобильных групп противников вглубь российской территории. Осуществлялось огневое поражение живой силы и техники ВСУ в районах населенных пунктов Николаев-Дарина, Гуева, Любимовка, Зеленый Шлях, Свердликова. Из сводки Министерства обороны можно сделать вывод, что противник передвигается именно по этим населенным пунктам Курской области. Местных жителей, эвакуировавшихся оттуда, пока просят воздержаться от поездок домой. В лесополосах вдоль трасс орудуют вражеские диверсионно-разведывательные группы. Над дорогами курсируют дроны «Камикадзе». ВСУ целенаправленно бьют по гражданским машинам, поэтому в Курской области действует режим контртеррористической операции. Подобные меры накануне ввели и в соседних Брянской и Белгородской областях. Генерале Пандуровичу, видели смо прилог, у коме су дефинитивно интензивне борбе у Курској области, а вас би замолила да нам објасните на мапи шта се заправо дешава, у којим правцима и каква је тренутна ситуација?
Evo na ovoj mapi meni je žao što ne vidimo gore severni deo. Ne vidimo Harkovsku oblast kompletno, ne vidimo Sumsku i Kursku oblast. To je severno u odnosu na Harkov. Evo Harkov vidimo ovde. To je znači produženje linije sukoba još za nekih 100 ili 200 km fronta. Pošto ovdje imamo na karti deo koji se jasno vidi, onda ćemo reći samo da je Hersonska oblast, ovaj prostor tu prema pravcu Hersonsko, Zaporoška također na neki način malo pale u zaborav posle ovih dejstava severno od Harkova u Kurskoj oblasti i Sumskoj oblasti. Jedino je centralni deo Donjecke oblasti, Avdejevka, Toreck, Časov Jar i dalje vrlo aktivan. Vi se sećate, pre 3-4 mjeseca Časov Jar je bio pred padom. On još uvijek nije pao, još uvijek nisu prešli kanal. Vidjeli smo neke snimke da su potpuno te zgrade i objekti svi uništeni. Također na području Izjuma, Kupjanska i Limana ne dešavaju se neke bitne borbe. Ja hoću da kažem, na bazi ovih rezultata koji su ostvareni u ukupnoj liniji sukoba, mogu da zaključim da je ruska vojska, odnosno oružane snage Rusije, su primile direktivu generalštaba koja mogla da glasi da se izvode konstantne i neprekidne borbe na izabranim pravcima. Imamo 4 ili 5 grupacija vojske Rusije, to je severna grupa koja je na pravcu Harkova, imamo istočnu, imamo južnu, imamo zapadnu i imamo dnjeprsku operativnu grupu i svaka grupa na svom pravcu pokušava da izvede određena borbena dejstva bez potrebe da usaglašava i ostvaruje sadejstvo s ostalim grupama. Uspeli su na ovom prostoru centralnog dela, od Avdejevke prema Torecku i Časov Jara dalje na zapad, ostvariti određene uspehe, ali to nije povezano s ovim uspjesima recimo na severu prema Harkovu. Moramo priznati tu činjenicu da ovo sve što smo malo prečuli u izveštaju ipak je nešto drugo od onoga što mi vidimo na ovome prostoru. Sve što je ovdje rečeno da ruska vojska uništava i nanosi gubitke ukrajinskoj vojsci je vjerovatno tačno, ali niko ne govori jasno koji je to prostor koji je ukrajinska vojska zaposlala. Šta se ovdje desilo? Ukrajinci su uspjeli preneti borbena dejstva sa svoje teritorije na prostor Rusije, što je vrlo pogubno za jednu zemlju. Pogotovo veliku zemlju kao što je Rusija, koja se našla u prilici da brani svoju matičnu teritoriju i da je taj prostor prema Harkovu, odnosno Kursku, mnogo veći nego što su Rusi uspjeli prema Harkovu da zaposednu kada je reč o Volčansku. Znači, ukrajinska vojska je za nekoliko dana uspjela napraviti veći prodor nego što ruska vojska za 2-3 mjeseca to čini. Ne govorimo ovdje uopšte o snazi i jedne i druge vojske, nego govorimo o taktičkom izabranom načinu dejstva. Ukrajina je vjerovatno znala da Rusi na prostoru Harkovske oblasti, Sumske oblasti, nemaju zadejstvovane snage, neprekidno utvrđene položaje, nego da to obezbeđuju granične jedinice, da se nalaze neke snage u rezervi u dubini i da se one mogu povremeno uključiti. Šta su Ukrajinci uradili? Dobili smo prvu informaciju od strane ruskih medija i njihovih izveštaja da je oko 300 vojnika ukrajinskih prešlo granicu. Posle je rečeno 4 bataljona, nekoliko hiljada. Da bi sad rekli da Ukrajinci trpe gubitke 1300 vojnika, 22 tenka i tako dalje. Dobit ćemo utisak da se Rusi bore protiv mrtve vojske. Gde su ti onda uspjesi da se vrate Ukrajinci na njihovu teritoriju? Jednostavno, ruska vojska je bila iznenađena na tom prostoru. Pored svih obavještajnih podataka, izviđanja, praćenja situacije u vazdušnom prostoru, oni su, evo imamo ovaj ovdje prostor koji su ukrajinske snage zaposele. Vidite, Suđa je tu glavno mjesto oko koga se vodile borbe. Tu su bili različiti izveštaji. Jedni su bili da je Suđa pala u ukrajinske ruke, drugi da je ukrajinska vojska okružila sa severa i sa jugoistoka Suđu, da nisu potpuno osvojili. Međutim, najnovije informacije govore da je Suđa pod ruskom kontrolom, da se pojedine teritorije povraćene, a da nije u suštini uspjeli da povrate, odnosno potisnu ukrajinsku vojsku nazad. Ovdje su uključene deo snaga sa ovog zapadnog fronta, uključene su snage nacionalnog korpusa koji je Rusija formirala pre nekoliko godina po uzoru na Petra Velikog. To je neka vrsta paravojnih snaga, oko 300.000, koje su i milicijskog i vojnog sastava. Uključene su ove borbe ovdje. Avijacija koja bazira na različitim aerodromima je vrlo lako mogla da ostvari dejstva. Dovedene su nove oklopno mehanizovane snage, artiljerijska podrška. Naneseni jesu veliki gubitki Ukrajincima. Sada se mnogi pitaju koji je smisao ukrajinskog dejstva na ovom pravcu ovdje. Da li to ima ikakvog vojnog smisla? Oni su htjeli da pokažu da mogu preneti dejstvo na prostor Rusije, da mogu ostvariti blic prodore u kratkom vremenu, da čak taj prostor i mogu braniti određeno vreme. Neki kažu da je to proigravanje strategije i taktike NATO-a,
u slučaju nekog sukoba sa Rusijom. S druge strane su htjeli da provere koliko Rusija ima gotovih i spremnih snaga da za kratko vrijeme sa jednog prostora budu prebačene na ovaj prostor ovdje. Ja sam siguran da ukrajinska vojska neće moći zadržati ove položaje sve, da će biti prinuđena povlačenje. Neko će reći glupo su pretrpjeli gubitke velike. Zašto te snage nisu bacili recimo na Časov jar ili neki drugi centralni deo? Oni su znali da sa tim snagama Ruse ne mogu potisnuti sa tih utvrđenih položaja, ali su znali da ovdje mogu napraviti prodor. 76.000 građana iz ovog prostora iseljeno za Moskvu. Šta to znači za jednu veliku državu kad ona izbjeglice u Moskvi prima? Generale, moram samo da vas pitam jedno nešto značajno. Da li postoji po vašem bogatom iskustvu mogućnost da su ih Rusi svesno pustili možda na tu teritoriju kako bi ih, da kažemo, opkolili ili onemogućili povratak? Šta vi mislite? Znate, da li postoji ta mogućnost taktike? Znate šta, ovdje nikakve ni pomisli ne može biti te vrste da su Rusi njih pustali. Ja znam ovakvu vrstu da je stava šta znači za jednu i drugu stranu. Ovdje je Rusija iznenađena. Efekat iznenađenja sa ukrajinske strane je dao rezultate. Velika je pometnja među civilnim stanovništvom, lokalnim vlastima. Generalštab ruske vojske nema jasne informacije. Trebamo vremena da prikupi snage sa drugih prostora. Nema gotove snage koje može u roku od 24 sata da prebaci na ovaj front osim avijacije i tenkovskih nekih jedinica i artiljerijsko-raketnih jedinica. Ja mislim da je još jedan od ciljeva ukrajinske vojske bio da se domognu elektrane u Kursku, da je za posebnu, ne da je razore i unište, nego da ucenjuju za elektranu Zaporožje. I da li mislite da trguju sa tom elektranom u smislu obustave sukoba, da trguju sa razmjenom teritorija. Međutim, nisu mogli ostvariti tu vrstu prodora. Ali još da podsjetim, prethodno, možda pre nekoliko mjeseci, Ukrajinci su izveli diverzantske operacije na sličnom prostoru sa manjim snagama. Ovo je jedna takozvana, može se smatrati diverzantskom operacijom, o kojoj se u vojnoj taktici i nauci malo zna i malo govori. Ovo jesu respektabilne snage koje je Ukrajina upotrebila. Ukoliko uspije da zadrži polovinu teritorija, to će pokazati da ukrajinska strana ima dovoljno manevarskih snaga i snaga u rezervi. Da li su to snage koje su bile na granici prema Belorusiji u kompletnoj Sumskoj oblasti pa su povučene da ne bi tamo džaba ležale, upotrebili se na ovom prostoru, ali je to dugo planirano. Najavljivani su napadi na Krim, na Krimski most, očekivao se udar raznih vrsta, a desilo se ovo. Prema tome, Ukrajina je ovdje uspjela u određenom smislu da izvrši taktičko iznenađenje, da stvori jednu vrstu pometnje, da malo i Rusiju izvede pred lice pravde i vlastitog naroda. A samo da vas pitam, postoji li sad šansa po vašem mišljenju da se desi ono što Medvedev kaže, da zapravo Rusija, reagujući na ovu situaciju, krene na Kijev i na Odesu? Šta vi mislite? Nek prvo zauzme Časov jar. Nek prvo zauzme Kramatorsk. Daleko je Kijev. Za ovakav način ratovanja ruske vojske Kijev je predaleko. Šta god izveljivo gospodin Medvedev, njegove izjave nemaju mnogo uporišta u realnom događajima na prostoru, mi moramo shvatiti da sve te kombinatorike, sve te razne vrste spinovanja ne mogu da se suprostave i odupru sirovoj realnosti koju vidimo ovdje. Samo da vas pitam, možete li, molim vas, da pokažete na mapi šta su sve Rusi oslobodili ovdje? Ukrajinci će reći šta su Rusi zauzeli, mi ćemo reći šta su Rusi oslobodili. Ovo je taj deo centralni u ovom Donjeckom frontu, to je Časov jar na kome se dugo vremena vode borbe, to je taj kanal koji su ruske snage zaposlele, nisu ga uspjele proći. Teren je ovdje dosta pošumljen, naseljeno je to mjesto, Rusi to bukvalno ravnaju avijacijom, artiljerijom i raketama. Malo ima tu pešadijskih borbi. Kada se stvore uslovi, kada je potpuno mrtva tišina s ove strane, onda kreće pešadija i zaposjeda taj prostor. Znači, taj kanal je jedna prirodna prepreka. Evo vidite, ovo je jedna skica, a ovo je stvarno prirodno stanje stvari na ovom drugom delu karte. Prema tome, mi još uvijek ne vidimo ovdje značajnije prodore ruske vojske koji bi doveli do pucanja većeg dela linije fronta na operativnom nivou na par stotina kilometara. To su pomeranja. Kaže, naše su snage napredovali 500 metara. To nije napredovanje. To su čarke, to su okšaj, pomeranja. Kaže, popravili smo položaj. U kojeg meri više popravljamo 3 mjeseca, 4, lakiramo, šta radimo? U nedostatku događaja mi moramo medijski o tome da pišemo i da pričamo. U suštini, mi u operativnom i strategijskom smislu na kompletnoj liniji fronta nemamo ništa značajno što bi moglo dovesti do preokreta.
pratit ćemo još tu situaciju. A Zelenski, bez obzira na prethodne izjave, sada kaže da je ipak u pitanju ofanziva kao reakcija na ono što se desilo pre 2,5 godine, odnosno agresiju Rusije na Ukrajinu, kako to sam kaže. All right, for the first time since the Russian war in Ukraine in 2022, the year when it began, Ukrainian President Volodymyr Zelensky says that his troops have carried out one of its biggest incursions, pushing deep into the Russian territory. And this comes as Russia conducted deadly airstrikes on Ukraine's capital, Kiev. Justifying the offensive, Ukrainian President Volodymyr Zelensky said the operation was part of Kiev's drive to restore justice after Russia's 2022 invasion. Today I received several reports from Commander-in-Chief Zelensky regarding the front lines and our actions to push the war onto the aggressor's territory. I am grateful to every unit of defense forces ensuring that. Ukraine is proving that it can indeed restore justice and ensure the necessary pressure on the aggressor. Zelensky's admission comes nearly 6 days after Ukraine army launched an offensive, advancing 20 kilometers deep inside the Russian territory of Kursk. The fresh wave of Russian attacks on Ukrainian forces come as the Ukrainian army claims to have controlled at least 3 settlements in the Kursk region. At least 13 people were injured in the Ukrainian attack on Russia's Kursk region, with 2 in critical condition. Acting governor of Kursk region, Alexei Smirnov, said the incident occurred when a missile intercepted by Russian defense systems fell onto a residential building, triggering a fire. Russia's defense ministry says its forces are repelling the attack and have destroyed 14 Ukrainian drones, 4 Troshka-U tactical ballistic missiles and tanks over the Kursk region overnight. Air raid sirens sounded in Ukraine's capital, Kiev, after Ukraine's Air Force said Russian missiles were headed towards the city. Explosions rang out in the center and east of Kiev. The overnight attack killed a 35-year-old man and his 4-year-old son in the district of Brovary near the Ukrainian capital, while 3 other people, including a child, were seriously injured. Gospodine Dimitrijeviću, danas je 900. dan rata i složit ćete se da je do sada bilo puno prilika da Zelenski, ukoliko je imao nameru da napadne Rusiju, to izvrši. Zašto baš u ovom trenutku se desio ovaj prodor u Kursku oblast? Pa ja naravno ne znam precizan odgovor na vaše pitanje. Ali po vašem mišljenju, naravno. Da, da, naravno. Ako pažljivo slušamo Zelenskog, mislim da je on pre izvesnog vremena najavio čak neke ofanzivne operacije koje su verovatno podrazumevale i napad na očigledno manje branjeni deo ruske teritorije. Drugo, ovo što je general Pandurović rekao, naravno ima odličnu analizu, slažem se gotovo sa svime. Ukrajinci su već na neki način testirali Ruse u tom području, bilo je nekoliko puta tih napada i mi sada, znači, možemo nekoliko argumenata da uzmemo u obzir. Nekoliko ciljeva koje Ukrajinci imaju. Jedan bi cilj mogao da bude, znači, ta gasna stanica koja bi prilično dodatno bi otežala snabdevanje gasom Evrope, mislim da bi ona bila možda čak u rangu rušenja ovog severnog toka. Znači, to može da bude jedan važan strateški cilj. Drugo, bili su očigledno preambiciozni u nameri da zaposednu i tu nuklearnu elektranu, ali ne isključuje se ni ta mogućnost. Treća stvar, kao što su Rusi pokušali sa napadom na Harkov da malo deo ukrajinskih snaga prebace, verovatno postoji i taj motiv da se deo ruskih snaga povuče sa nekih drugih delova fronta. Međutim, po mom mišljenju, neko kaže, zapadni analitičari kažu da Zelenski to koristi kao jedan argument u nekom potencijalnom pregovaranju. Ko zna? Možda se Ukrajina zaista sprema da izađe sa nekom mirovnom inicijativom u jesen, pa ukoliko uspe 2-3 meseca da zadrži ovo područje oko Sudžija ili kako se već to tačno zove, da to bude deo nekih pregovaračkih aduta. Prema tome, to može da bude neka logika vašeg pitanja zašto u ovom trenutku. Ali dozvolite mi, ja mislim da je najvažniji cilj ukrajinski psihološkog karaktera. I to ja očigledno vidim nepogrešivu palicu britanske obaveštajne službe koja je vrhunski osposobljena za takve operacije. Gledajte, šta su Ukrajinci uradili? Ubili su ćerku Duginovu, jer vjerovatno je bio Dugin žrtva. Znači, to je nešto
što udara u same temelje, da tako kažemo, ruske bezbednosti i ponosa ruske države. Izveli su napad na Krimski most. Izvršili su onaj stravični, mislim, Ukrajinci, jel, teroristi, koji su u krajnjoj liniji ruski obaveštajci pripisali Ukrajinskoj obaveštajnoj službi, onaj stravični teroristički napad, tako reći, u Moskvi, kojom su poslali poruku da nijedan građanin Rusije nije bezbedan i da svako, ako ide na bilo koju manifestaciju, može biti ugrožen. Znači, to je važan psihološki moment, svojstven inače za te gladio operacije koje se izvode u cilju zastrašivanja običnog stanovništva. I ovo je bio opet jedan, znači, Ukrajinci su ovde spremni da žrtvuju nekoliko hiljada vojnika. Jer oni ovo ne mogu da održe. Pitanje je, naravno, najverovatnije, jel? Bilo bi strašno za Rusiju ako oni ovo uspeju da održe. Oni to neće uspeti da održe. Tu će stradati 5-6 hiljada Ukrajinaca po svemu sudeći. Jer ja mislim da to Rusi sad ravnaju svim raspoloživim oružjama i oruđima koje imaju. Jer protivteroristička operacija znači da su iselili stanovništvo i da više ne razmišljaju o tome šta na toj teritoriji rade. Pošto je ruska teritorija, dozvoljeno im je da upotrebljavaju sva sredstva, znači oni će gde god pre ili kasnije tu mrdaju Ukrajinci da to sravne sa zemljom, najverovatnije. Znači, Ukrajinci su žrtvovali verovatno 5-6 hiljada svojih vojnika, ali je Ukrajina poslala opet jednu važnu simboličku poruku u kojoj meri je Rusija ranjiva. I ovo je, rekao bih, pre svega u sferi tog psihološko-propagandno-informativnog rata važan zadatak i cilj Ukrajine. Zašto? Pa Ukrajina, po mom mišljenju, ne može nikako da pobedi Rusiju na bojnom polju. Ali Rusija gotovo nikad nije ni izgubila rat na bojnom polju. U Prvom svetskom ratu izgubila ga je tako što se urušila kao carevina, jel, i onda je potpisala mir sa Nemačkom već u trenutku kada je imala inicijativu protiv Nemačke na frontu. Znači, ona u Prvom svetskom ratu nije izgubila na frontu, nego je izgubila urušavanjem Rusije. Sovjetski savez se također raspao u jednoj vrsti urušavanja. Prema tome, ideja je da se ovim udarima, koji imaju veliki psihološki značaj i veliki psihološki udar na stanovništvo, jer pazite ovo što je rekao general, 70.000 Rusa je raseljeno iz tog područja. Znači, niko nije siguran, a čak ni ruska teritorija za koju, inače, Rusi su tu po svemu sudeći napravili niz grešaka. Navodno, Bortnikov je sve vreme signalizirao, jel, Gerasimovu i... Mislite, izvinite, u Kurskoj oblasti... Završit ću brzo, ali ne mogu baš da pričam kao reklamu za Grmeč, jer tema je vrlo važna. Znači, ovo može da bude, znači, jedna kockica koja može značajno destabilizovati Rusiju. Zato Rusija mora brzo da završi posao u Kurskoj oblasti, inače to može da ostavi velike posledice na unutrašnju stabilnost Rusije. Eto, to je poenta moje priče. Pa, htjela sam samo da kažem da je 8000 Rusa iseljeno iz Kurske oblasti, a sada možemo da pogledamo prilogu... A ja mislim da je mnogo više, a vi ste rekli 50-60 hiljada. Da su svi prebačeni u Moskvu, obezbeđen smeštaj. Iz jednog dela je iseljeno 8000, mislim da je mnogo više od 8000. Iz cele oblasti. Mi smo došli u posled informacije 8000, tako da možemo... I 8000 je mnogo, da. Jeste, i jedan čovek je puno kada se tera sa svog ognjišta i kada je primoran da napusti svoje ognjište, tako da saglasna sam s tim. Sada ćemo da pogledamo humanitarnu pomoć koja stiže u Kursku oblast. Ćemo i prilog u kome ćemo videti upravo stanovništvo Kurske oblasti koje se iseljava iz straha za svoj život. Vlasti, sve u poredku, budete, ne preživajte. Hvala.
Пойдем, Макс, пойдем, пойдем в автобус. Да, собак. Присаживайся. Вот сюда, присаживайся. Да, это был оборот. Да там я, что ли? Чисто. Рубашки. Не то. Господине Зечевиću, videli smo prilog i malo pre smo pomenuli takođe izbeglice. Imamo informaciju da je Čečenija takođe rekla da će prihvatiti izbeglice iz kurdske oblasti, ali sve to ovako kada se gleda deluje dosta dramatično. Pa šta vi mislite na ova dva priloga i zapravo na celu tu situaciju koju sada vidimo da imamo pred sobom? Znate, ja nisam vojnik i manjkaju mi informacije. Prema tome, ne mogu da imam nikakvo određeno mišljenje. Ono što mogu da imam na osnovu već 50-godišnjeg posmatranja rata koji me zanima kao jedan društveni fenomen je izvesna vojna intuicija. Proučavao sam i prvi i drugi svetski rat, naročito prvi, koji je malo prepomenuo gospodin profesor Dimitrijević kao vrlo uporediv sa ovim koji se sada vodi. Dakle, nisam vojnik i nemam informacije, ali imam neku vrstu intuicije. Ona mi kaže da su Rusi vrlo blizu konačnog poraza Ukrajine, a to znači da se ova operacija za uzimanje jednog dela ruske teritorije u direktnoj vezi s tim. Ona nije ukrajinska. Ona je NATO-vska. NATO rukovodi ovom operacijom osvajanja dela Ukrajine. U jednom trenutku u kome je, potpuno su u pravu, osjetio da je tu otpor najslabiji. A da je napredovanje ruskih snaga prema glavnom delu fronta, prema aglomeraciji Časovjar, Konstantinovka, Kramatorsk, Slavjansk, u stvari napredovanje prema konačnoj bici koja će doneti poraz ili pobedu u ovom ratu. Ovaj rat će se završiti na toj aglomeraciji, to znači na liniji Kramatorsk-Slavjansk, gde su najveći deo ukrajinskih snaga. I ja to govorim i znam od početka. Zbog toga što su početak rata Ukrajinci i zamislili tako da imaju jednu jaku strategijsku rezervu koja se sad nalazi na toj aglomeraciji. Na kraju krajeva njihov centar svih vojnih operacija nije Kijev, nego Kramatorsk, ako govorimo o ukrajinskoj vojsci. I u tom Kramatorsku nalaze se i NATO oficiri koji rukovode čitavom ovom operacijom. Ona je tako zamišljena da bi Ukrajinci ne bi mogli da izvedu uopšte, ni sada, kakvih god 10 ili 12 brigada raspolagali u jednom trenutku, s kakvim god svežim snagama raspolagali iz Sumske oblasti i iz oblasti granice sa Belorusijom, odakle su očigledno dovukli sveže i zdrave i odmorne snage. Sve je to zamisao Brisela i Vašingtona, to znači sve je to zamisao NATO pakta koji je imao dva cilja. Prvi cilj je bio ovaj psihološki o kome smo već govorili, ne bih ga pominjao. Drugi cilj je bio čisto vojni. Postoje dve jake tačke, to je ta gasna stanica u gradiću Suži, koja je, čini mi se, malo precenjena u ovom našem dosadašnjem razgovoru. Sve i da je unište, da je dignu vazduh, oni neće prekinuti transport gasa preko ukrajinske teritorije, a nelogično s vojne tačke gledišta i sa bilo koje druge tačke gledišta i to da se uopšte napada ta gasna stanica, jer i Ukrajinci i Rusi mogu da zavrne slavinu kad hoće. Ako neće da daju gas Evropi, oni imaju drugog načina i ne moraju zato da ratuju. Oni mogu da gas jednostavno zavrnu. Sa nuklearnom elektranom u Kurčatovu, u Kursku, zapravo ime je Kurčatov, nuklearna elektrana Kurčatov, je van domašaja ukrajinskih snaga i oni do nje neće ni doći. A bio je plan da napreduju prema ove dve tačke i da sa te dve tačke odvuku deo snaga od glavnog dela fronta, od onog dela fronta gde će se cijela stvar razbiti i slomiti, a to je linija Kramatorsk-Slavjanska. Tog trenutka je ovaj rat završen, ne zbog toga što su oni nešto viši,
pa je pozadi stepa, pa ne, nego zbog toga što više snage nemaju. Oni što su imali snaga na tom delu ratišta, dovukli su i bacili sve u ovu NATO operaciju prema dvema tačkama koje, na kojima nije bilo otpora. Kad nemate otpor na tački, vi ćete na tom mestu uspjeti da napredujete ne jedan, ne pet, nego 10 ili 15 kilometara za 2 ili 3 dana, kao što se je dogodilo. Šta se sad događa? Otkud meni ideja da su to NATO snage? Juče je general major Apti Alaudinov, koji komanduje tim delom fronta, koga su doveli odmah na najkritičnije mjesto, mi znamo da Čečene uvek dovode u takve, na takva mjesta, izjavio da po njegovim saznanjima, šta to znači? On je zarobio nekoliko komandujućih oficira NATO, uglavnom Francuza i Poljaka, i od njih čuo šta je u stvari bio taj plan. Tako ja mislim to, ja nemam podatke o tome, ali general je očigledno veoma iskusan u toj vrsti ratovanja i saznao je da ovu operaciju vodi NATO pakt, a ne Ukrajina kao država. Prema tome, on će im i odgovoriti kao Rusija NATO paktu. Naravno da će trebati vremena da se te snage skupe, ponovo zauzmu ukrajinsku teritoriju. I šta se onda događa? Onda se otvara ceo smisao ovog događaja. Zelenski i glava administracije oblasti Sumi nagoveštavaju strašnu rusku ofanzivu na grad Sumi, na celu sumsku oblast, sa krajnjim ciljem Kijevom, da će sad Rusi da se naljute, pa će da bace grdne snage i okrenuće potpuno na drugu stranu od one gde bi trebalo da okrenu svoje najzdravije snage. A to je ovo treći put, ponavljam, aglomeracija Kramatorsk-Slavjansk. Dakle, da odvuku snage od glavnog dela fronta na neki sporedan deo fronta gde bi se u toj ogromnoj teritoriji ruske snage rasule. Rusi nisu toliko glupi, imaju dobar generalštab i ovaj propust, ako tako mogu da kažem, kazniće dvostruko ili trostruko. Oni neće napraviti takvu grešku koja će sad sve da ruknu tamo na tu stranu, a da ostave svoj front da stoji zamrznut kakav jeste, nego će nastaviti da ratuju tamo gde su do sada ratovali sa velikim uspehom, jer pomicati se na 500 metara i kilometar nije lako na frontu koji ima 1300, sada ima i 1400 i 1500 kilometara. To je borbena aglomeracija koja do sad nije bila poznata nigde u istoriji ratova i naravno da je to, sve je novo u ovom ratu. Džabe nama što proučavamo i prvi i drugi svjetski rat, kad ne znam, kad tada nisu postojale ove zamisli kao što postoje sada. Ukratko, moje mišljenje je da je ovo taktička, psihološka varka koja je imala za cilj da odvuče ukrajinske snage sa glavnog dela fronta na jedan potpuno beznačajan deo teritorije, jer će Rusija vrlo brzo uspeti da povrati ovu teritoriju i da pređe u napad. Jedno zbog toga da razvije te priče o ukrajinskoj kontraofanzivi ili ofanzivi koja ne postoji uopšte. Drugo zbog toga da bi se vratila i koncentrisala na ono gde je najjača. Ponavljam, na ono mesto gde će se dobiti ili izgubiti ovaj rat. Ceo ovaj rat dobit će se na tih 20 i 40 kilometara ove aglomeracije i posle toga će doći naravno pregovori koji neće biti pregovori. Posle toga će doći kapitulacija. A ta kapitulacija neće imati samo svoje dejstvo u Ukrajini. Ona će značiti ozbiljnu opasnost za NATO kao savez. Pitanje je sudbine NATO kao saveza. Šta će se dogoditi kad Rusi konačno probiju liniju Kramatorsk-Slavjansk, četvrti put ponavljam? Hoće li on uopšte opstati kao vojni savez? Da li će mu iko više uopšte verovati? Šta će se dogoditi sa generalštabom u Briselu koji vodi NATO? I šta će se uopšte dogoditi u Evropi sa Evropskom unijom, koja će također pretrpeti izvesne udare u tom trenutku? Dobitak ovog rata, kažem, završetak operacije u ovom ratu, doneće potpuno novu situaciju. Zbog toga mi se čini da ne treba previše obraćati pažnju na ovaj taktički detalj koji se tiče proboja na Kurskom frontu. On će biti saniran u vrlo kratkom roku, ja u to ne sumnjam.
Tim pre što sad se pojavljuju analitičari, ima neki Krause u Nemačkoj, pa onda ima Politico koji kažu da je bilo iznenađenje za Ameriku, za američki generalštab. Kao oni nisu znali da su Ukrajinci toliko bezumni da će to da mogu da naprave bez njih. Taj Krause, Joachim Krause, inače vrlo čest analitičar, često se javlja. Politico to kaže. Jeste, znali smo, ali nismo imali veze s tim. Nismo uopšte imali ikakve veze sa tim napadom. Već to što oni neće da imaju veze s tim napadom, znači da znaju da će uskoro biti saniran, to znači uskoro će biti likvidiran i front će se vratiti tamo gde je i stao. Nije slučajno stao kod tog kanala na Časovom jaru. Vi znate da su kao visoko kvalifikovani vojnik general, znate da je on nemoguće opasan antitenkovskim preprekama te vrste, da bi gubici bili ogromni ako bi išli tim pravcem zbog vidi od Kalinovke i od južnog pravca, da bi ga zaokružili ili prošli pored njega. Ali neminovno je da mora da bude zauzet Časov jar da bi se prešao na definitivnu bitku za ovaj rat. Moram da se nadovežem na to što ste rekli, jer tokom celog ovog sukoba imali smo prilike da vidimo nemile događaje tokom kojih se udaralo i na religijski koncept koji je jedan od okidača potencijalno dramatičnijeg konflikta na bilo kojoj teritoriji sveta, a naravno i u Ukrajini. Pa da saslušamo Zelenskog koji i dalje priča o duhovnoj nezavisnosti Ukrajine. Я провів щойно нараду підготовчу про рішення, яке зміцнить нашу українську духовну незалежність. Ми маємо позбавити Москву останніх можливостей обмежувати свободу українців. І рішення для цього повинні бути на 100% ефективними і дійсно працюючими. Ми їх забезпечимо. Господине Димитрійовичу, що ви мислите, у кої мірі може верський сукоб да закомплікує ову веч ізузетно kompleksnu situaciju? Overski sukob je već poprilično zakomplikovao tu situaciju zato što je ovde na delu nešto što je već viđeno tokom oktobarske revolucije. Jel, tokom oktobarske revolucije viđeno je to da su da je zapravo rušena Ruska pravoslavna crkva sa kompletnim vernicima, sveštenstvom, klirom, monaštvom i tako dalje. Ovo što se sada dešava sa Ukrajinskom pravoslavnom crkvom prilično liči na to. Ratni su uslovi, pale se manastiri, osvajaju se na silu, hapse se monasi, hapse se mitropoliti i episkopi, znači najviši crkveni predstavnici, a najnovija informacija koja se pojavila tim povodom da sada nesrećna Carigradska patrijaršija pokušava da episkopate i područja Ukrajinske pravoslavne crkve stavi pod svoju jurisdikciju. Na taj način bi ona obezbedila, da tako kažemo, neku vrstu crkvenog legitimiteta, otimajući te eparhije od Ruske pravoslavne crkve kojoj po kanonskom dogovoru pripadaju i pokušavajući da ih na taj način privuče ka Carigradskoj patrijaršiji, a odnosno indirektno da ih stavi i pod kontrolu Zelenskog i njegovog tima. Ili NATO-a. Da, ili NATO-a. Inače, ja moram ovde da kažem, nije nevažno u celoj priči, mada smo to više puta rekli, Zelenski jeste nekakav predsednik Ukrajine kome je istekao mandat, ali je čovek koji ne pripada ni Ukrajinskoj ni Ruskoj pravoslavnoj crkvi. On je Jevrejin. Kao što je glavni čovek njegovog kabineta, Jermak, takođe Jevrej. I prosto ako ta dva čoveka vuku konce u ovom jednom verskom sukobu, onda je jasno da to ima elemente ozbiljnog verskog rata. I da naravno, ja mislim, ja se potpuno slažem i sa ovim što je rekao gospodin Zečević, nema nikakve dileme da je sve i dalje, znači u ovom ratu, apsolutno na strani Rusije. Ja sam samo rekao da se jedino plašim toga da unutar Rusije ne dođe do nekog psihološkog preokreta korak po korak koji bi mogao da vodi, znači, toj vrsti poraza. Inače, sve ovo što se dešava na ratištu
i dalje upućuje, mislim, Rusija je tokom ovih nekoliko meseci dnevno osvajala po jedno, dva, tri mesta. To jesu mala mesta i očigledno da je bitka za Časov jar po svemu sudeći jedna od ključnih bitaka. Jer ona zaista onda otvara put ka Slavjansko-Kramatorsku i ka čitavom ovom području. Takođe, ja bih rekao još jednu stvar koja je nesumnjivo na ruskoj strani, ukoliko joj verujemo. Jel? Znači, Rusija od početka nije akcenat stavila na osvajanje teritorija, nego na uništavanje ukrajinske vojske. I ako je tačan ovaj podatak da dnevno iz stroja se izbaci između 1000 i 2000 vojnika, 1000, 1500, 2000, kažem, ako je tačan taj podatak, nemamo druge podatke, nemamo razloga ni da sumnjamo u njih previše, jer vidimo koja se sve sredstva masovnog uništavanja koriste, onda znači to iscrpljivanje ukrajinske vojske ima svoje granice. I ako hoćemo neku analogiju sa Prvim svetskim ratom, Nemačka je držala front do nekih mesec dana pred kapitulaciju. Onda se negde od septembra do novembra, znači za mesec, mesec i nešto dana urušio front. Pre toga za 4 godine Nemačka i Francuska nisu osvojile gotovo ni metar međusobne teritorije. Da, ali zaboravljate da se dogodilo nešto umeđu vremenu što je nateralo Nemačku da kapitulira. Ulazak Amerike u rat i tako dalje, i davanje kredita Velikoj Britaniji. I pad Istočnog fronta i propast Austrije kao njenog glavnog saveznika. To se dogodilo u početkom 18. godine kad je probijen Solunski front u 18. septembra. Mali, ali skroman doprinos. A Nemačka je kapitulirala u novembru. Prema ovo je sjajna primetba. Mislim, najlakše je da objasnimo istoriju, prošlost, jer ona je u knjigama i o njoj je rečeno kažem, sve. Dobro, ali ima analogije sa ovim, jer je ovo rat iscrpljivanja. Tu se slažemo. Kako da objasnimo ovo sadašnje stanje? Meni jednostavno, moja struka nalaže da ove stvari drugačije posmatra malo. Koliko god moje želje bile za uspjeh Rusije, to njima ne može pomoći ako oni sami to ne učine. Pre nego što kaže nešto o ovom sukobu koji su rekli da je verski, ja mislim da nije verski, to je unutar jedne konfesije razdor koji traje duže vremena, sad je dosegao kulminaciju. Ovaj sukob koji traje, gospodin Zečević kaže 1300 km fronta tačno, napredovanje 500 metara, je napredovanje ne na 1300, nego na 2-3 km širine fronta. To su parcijalna dejstva, izdvojena taktičkog nivoa, četnog, bataljonskog, nisu čak ni brigadnog. Ne može meni izveštaj Ruskog ministarstva odbrane da kaže danas smo neutralisali 5 ukrajinskih brigada, odbili 5 protiv napada. Vi time ništa niste rekli. Laiku ste rekli možda nešto. Meni kao profesionalcu niste rekli ništa. Ja mogu samo da razumem gubitke o kojima se govori. Da je reč, još jedan pokažemo, o ratovanju protiv mrtve vojske. Od početka sukoba, pogledajte Konašenkov izveštaje, oko 15-16 hiljada tenkova i oklopnih vozila je uništeno. Na stotine aviona, helikoptera. Koliko žive sile, šta je ostalo onda u toj Ukrajini? Koje su to snage ovo što su izvele gore u Kurskoj oblasti? Da li je to NATO? Aludinov je otkrio da su delovi drona NATO-vi. Da je vozilo NATO-vo. Dobro jutro, Kolumbo. Pa to se dešava samo od početka. Ko je to planirao? Ma nije važno ko je planirao. Odbrana je garant naše nepobedivosti. Napad nam garantuje uspjeh i pobedu. Mi odlučujemo odbrani. A za napad nam neprijatelj pruža priliku. Rusi su pružili Ukrajincima priliku za napad i da urade ovo što su uradili. Generale, samo sekund, baš u prilog vašim rečima da vidimo jednog ukrajinskog vojnika koji govori ne samo o prinudu i mobilizaciji, o tehnologiji koja je raspoloživa ili nije raspoloživa, već i iskazuje da je taj tip mobilizacije koji se vrši u Ukrajini genocid i nad samim Ukrajincima. Dirljivi prilog. Prijehali domoj, uručili povestku. Pojehali u bankomat, kazali ždati, na sljedeći dan už mene vizvali. Не знаю, я думаю, что это не совсем правильно. Люди не подготовлены. Я на тот момент даже БЗВП не проходил. Мы приехали сюда из Черкас, ну, с под Черкаса, города Черкасы. Расположились посадки, мы пробыли там 2 суток, на 3-е сутки ночью. Нас подняли 7 человек и сказали, что нужно идти и окопаться, и занять позиции. Минут 5 у нас была перестрелка. И нам предложили сдаться. В ту же секунду мы сразу выбросили автоматы. Про командование, что я думаю, что они понимали и знали, сколько у вас человек, хотя бы даже приблизительно, сколько у нас людей.
в моем понятии это геноцид. Сказали, держитесь, все будет классно, мы вас там поддержим. В итоге никакой поддержки не было и в принципе не может быть, потому что у нас нет людей. Я думаю, что уже ее давно пора закончить. Зеленский, нужно ему сесть за стол переговоров, уже наконец-то прийти к какому-то адекватному поступку и закончить уже это даже не война, это беспредел какой-то. Я считаю, это вообще отмывание денег. Или потихоньку продажа Украины. Западу. Земля, может, у нас хорошая. Дали самолетов, часть земли отжали. А занимливо е чути и Зеленского, как он гледа на целу ову ситуацию. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні було багато ґрунтовних нарад. Початок дня справи військові. Була доповідь головкома Сирського щодо фронтової ситуації. І найуважніше, звичайно, щодо Покровського напрямку. Там незмінно найбільш жорсткі бої. І цей напрямок потребує наших найбільш посилених відповідей окупанту. Кожна бригада... Кожен підрозділ на Покровському напрямку, всі наші воїни, які зберігають стійкість там і захищають наші позиції, попри російські штурми, багато в чому тримають основу захисту і на всьому сході нашої країни. При цьому ми не зменшуємо уваги і до всіх інших напрямків на фронті, на Донеччині, а також на Харківщині та у південних наших областях. Я вдячний кожному і кожній, чия хоробрість повною мірою працює на Україну. Також сьогодні була доповідь керівника ГУР Буданова. Деталі вони не публічні. Доповідав також міністр оборони Умєров, зокрема, щодо нашої співпраці з Туреччиною, серед іншого про будівництво наших корветів для України. Цю нашу співпрацю ми будемо продовжувати. Провів нараду із командою Міністерства оборони. Готуємо нові, абсолютно сучасні рішення для наших воїнів, які точно приберуть багато зайвої бюрократії і паперової роботи з підрозділів. Вже скоро ці рішення будуть презентовані нашому суспільству. Виглядають дійсно інноваційно. Також сьогодні доповідали МЗС і міжнародники Офісу щодо наших особливих зовнішньополітичних можливостей, можливостей, які є у нашої держави завдяки багатьом українцям і мільйонам громадян інших держав, які вірять в Україну, які підтримують нас. Це можливості, як мінімум, тримати Україну у фокусі світової уваги. Збільшувати підтримку для нашої держави, для наших людей, робити дійсно ефективну адвокацію українських потреб і головної потреби. Потреби якнайшвидше і справедливо закінчити війну. Українці в цій війні вистояли, змогли вже так багато, бо не лише всередині держави об'єднались, але й вже роками утримують єдність світу заради правильної мети, заради України, заради усього того, що робить цей наш світ людяним і здатним перемагати зло. Наша єдність повинна зберігатись надалі в усіх тут, в Україні, усіх в Європі, в світі, хто цінує Україну, хто цінує життя. Вже в цьому серпні ми готуємо новини щодо більшої консолідації і нашого народу, і всіх у світі, хто нам допомагає. Але для цього потрібно, щоб ще попрацював і уряд, і Верховна Рада у серпні. Слава нашим людям, слава Україні! Москва упозорава, стиже жесток одговор на українські напади. Марія Захарова ізявила, да су українські напади на цивіле неізбрісіва ружноча тероризма і да је у потпуності разоткривена суштина свега што заступа Владимир Зеленски. Ukrajinski dronovi oboreni u Belorusiji imali su komponente iz NATO država. Komandant Bundeswera prognozira sukob s Rusijom za 5 godina. Predsednik vladajuće partije Gruzijski san Binzin Ivanišvili odbio da se sastane sa američkim senatorima tokom njihove posete toj zemlji, izjavio je premijer Irakli Kobahidze. Izraelski ministar Ben Gvir pozvao na trajnu okupaciju pojasa Gaze. Štab Trumpove kampanje saopštio da je bio meta hakerskog napada.
Generale, molim vas, videli smo ova dva priloga ukrajinskog vojnika i njegov iskaz o situaciji, okolnostima, mobilizaciji i svemu onome što je strašno zapravo. A čuli smo i izjavu Zelenskog. Pa kako vi to komentarišete? Ovo je jedan od možda desetina ili stotina snimaka zarobljenih vojnika ukrajinskih koji pričaju sličnu priču. Ja mislim da je ovaj vojnik u dobroj poziciji, on je spasio svoju glavu, on se predao, on je živ i ostaće živ. Zarobljeni vojnik drugačije ne može da priča. To je običajna priča, ja sam toga naslušao u toku rata kod nas i znam šta to znači. To je potpuno logično i normalno da čovjek tako govori, ali je problem ukoliko je to obavještajnoj službi Rusije glavni izvor podataka o stanju ukrajinskoj vojsci, mobilizaciji, ovome ratu, onda se i dešavaju ovakve stvari. Mi govorimo da je mobilizacija u Ukrajini potpuno propala. A gde piše da je to glavni izbor podataka? A nije, ali kažem, ako jeste, a jeste, uvijek od ratnih zarobljenika se uzmeju podaci. Jeste jedna vrsta podataka koji se upoređuje sa nekim drugim iz više vrsta izvora, pa onda se pravi jedna procena koliko je to validno, koliko nije. U svakom slučaju, zarobljeni vojnik će govoriti više na štetu svoje strane koje je pripadao, a veličat će onu stranu u čim se rukama nalazi. To je potpuno prirodno. Život treba spasiti. Kaže, lagati je dozvoljeno kad treba spasiti život i kad trebate nekom da saopštite da mu nije bolest teška. Ovdje jednostavno Ukrajina čini sve što može. Ako se on žali što mu je došao poziv da ide da brani svoju zemlju, no ulazeći u to zbog čega je Zelenski ušao ovaj sukob, vojnik je dobio poziv, ide da brani svoju otadžbinu. Šta se to dešava na ovom frontu, znamo. I vidimo da će ovaj rat rezultirati novim svjetskim poretkom svakako, koji neće doći po obrascu Zapada, nego će doći iz Euroazije. I to će biti jedan novi poredak u kom će svako imati svoje mjesto. Neće niko biti globalista kao što je bila Amerika do sada. Neće se moći ni izboriti ni za liderstvo, a ne da bude glavni hegemon. Vezano za ovu sukobu crkvi, vi znate da Ukrajinska crkva, Ukrajinska pravoslavna crkva Moskovskog patrijarhata je bila jedina pravoslavna crkva u Ukrajini. Ona je po formatu iz 17. veka prepisana. Međutim, ona je imala autonomiju visoku. 2018. godine je Carigradski patrijarh je dao Tomos pravoslavnoj crkvi Ukrajine, koja se odvojila od Moskve, a ovaj deo je ostao približen Moskvi. Međutim, 2022. godine su oni se ogradili od Moskovskog patrijarha, rekli da on podržao agresiju, da oni nisu za to. I sad, nije važno da li je Jermak ili ovaj Zelenski Jevreji. Vrhovna rada treba donijeti zakon u drugom čitanju da se zabrane sve druge crkve, poključujući i tu, ili da se ona ogradi od Moskovske patrijaršije. Niko ne traži da promijeni kanone, da promijeni jezik služenja i tako dalje, nego da se odrekne Moskovske patrijaršije, da kaže mi više sa njima nikakve veze nemamo. Ukrajina to opravda bezbednosnim razlozima, potrebom za odbranom, jer to je unutrašnji neprijatelj, to je subverzivna aktivnost i tako dalje. Međutim, to je sve suprotno ustavu Ukrajine, to je suprotno osnovnim pravima ljudskim. U redu. Htjela sam samo da vas pitam apropo toga da li postoje neki zakoni kojima bi moglo da se reguliše ono što se dešavalo u crkvama, oni maltene satanistički upadi, rituali i sve što se dešava. To je sad vlast dozvolila da može neko da deluje tako kao što deluje. To je suprotno i u unutrašnjem redu i poretku u samoj Ukrajini, ali je veliki broj crkava nasilno oduzete, veliki broj parohija je također preveden u tu pravoslavnu crkvu Ukrajine. Oni su kijevski patrijarhat i oni imaju posebna pravila. Međutim, oni kažu svi, veliki broj je i u Vrhovnoj radi protiv tog zakona, jer kaže mi smo kršteni u ruskoj, odnosno Ukrajinskoj pravoslavnoj crkvi, ovaj Moskovskog patrijarhata. I kako sad na jedan put da više toj crkvi ne pripadamo. Osjetljivo je to pitanje i ja ne znam da li će taj zakon biti usvojen, verovatno hoće, definitivno, i da će Ruska pravoslavna crkva, odnosno Ukrajinska pravoslavna crkva Moskovskog patrijarhata pretrpeti i u budući teror veliki. A sada idemo na kakovski pravac da vidimo kako se prepoznaju, odnosno otkrivaju dronovi i potencijalne načine da se oni eliminišu. U настоящий момент подразделение выполняет задачи по обнаружению беспилотных летательных аппаратов противника, также по возможности по их уничтожению, ведет разведку на наблюдательных постах подразделения бригады. Вот. Ну и усиливает непосредственно подразделения мотострелковые. A ukrajinski poslanik kaže da Putin neće ukrajinske teritorije, već želi da ima uticaje nad njima.
Может, для кого-то это звучать зрадой, но России и Путину, по сути, не нужны наши территории. Не нужны наши территории. Им нужно влияние на процессы внутри нашей страны и возможность на них влиять, возможность в какой-то степени их контролировать. И это самое главное. Нужно понимать, что территория – это не основной момент, за который борется Путин. С Курской областью, я думаю, что эта ситуация временная, и когда мы оттуда выйдем, вот смотрите, ничего стратегического, никаких стратегических изменений это не понесет. Это спецоперация. Зашли, показали пункты, которые мы с вами проговорили уже, и еще много-много разных моментов. Есть же внутренневоенных, есть много секретных историй, да, о которых мы с вами не знаем, узнаем позже, но говорить, допустим, сейчас не можем. Вот. И когда эти пункты будут выполнены, история спецоперации заканчивается, и мы продолжаем дальше находиться в том нехорошем положении, к сожалению, в котором мы сейчас находимся. Gospodine Zečeviću, malo pre ste pričali intenzivno i detaljno o tome, ali bih ja želela da nam vi pojasnite još malo po vašem mišljenju šta bi trebalo da se desi da bi se postigao mir između Ukrajine i Rusije. Malo pre ste čuli Zelenskog, pa onda smo čuli i njegovu jučerašnju izjavu, dosta uobičajene svakodnevne izjave. Jednom jedinom reči nije pomenuo kursku situaciju. Dakle, on se ne hvali svojim prodorom, on uopšte ne pominje to, pominje nešto drugo, pominje pokrovski pravac, pominje ovamo, onamo, ali ne dira ono za što se misli da Ukrajina ozbiljno drži u ovom trenutku, a to je nekoliko desetina kilometara ruske teritorije i eventualno jedan deo gradića Sudži. On se, dakle, ne hvali zbog toga, jedno zbog Amerikanaca, koji su mu kao fol zabranili da koristi dalekometno oruđe na teritoriji Rusije, nego samo u prigraničnoj oblasti. I drugo, da ne bi morao sutra da se demantuje. Da danas kaže, da, usvojili smo 30 km i mi smo jaki, mi smo pokazali da možemo, a da sutra ne kaže ništa. Ili kaže, došlo je do malih pomeranja zbog diplomatskih ili humanitarnih razloga, već kako on to vrti, te mantre u njegovom stilu. Dakle, kako će se ovo sve završiti, predvideo je dobro obavešteni, i njega pominjem više puta u ovim našim emisijama, izraelsko-ruski obaveštajac Jakob Kadmi, koji je izuzetno vešt i tačan analitičar. On je odavno prognozirao da će se rat završiti onako kako mora da se završi, dakle, bezuslovnom kapitulacijom Ukrajine, nestankom Ukrajine kao države i razgovorima između Rusije i Amerike. To znači čak ne ni Zapada, čak ne ni Evropske unije, nego direktno Amerike, bilo da dođe Trump ili Kamala Harris, sa glavom Amerike. Tu je kraj ovoga rata. Izlazak Rusije na neke granice koje će obezbediti strateško primućstvo u slučaju budućeg rata. Nikako ne može da dozvoli nikakav oblik ukrajinske države koji nije marionetski, to znači koji neće biti pod potpunom kontrolom Moskve, demilitarizovan i denacionalizovan. To znači da je to pravi kraj rata. Pravi kraj rata će biti, kao što sam rekao, na liniji Kramatorsk-Slavjansk, ali će se oni morati da povuku na drugu obalu Dnjepra i onda će doći do pregovora. Ti pregovori će biti nemilosrdni. Takve pregovore niste videli do sada. Rusija za pedalj neće popustiti od svojih minimalnih zahteva, a to je demilitarizacija i denacifikacija cele Ukrajine, ne jednog dela Ukrajine, ne ove četiri teritorije koje su već deo teritorije Ukrajine, nego cele Ukrajine, da bi se otvorio izlaz prema mogućem postojanju NATO pakta i posle ovog rata. To Rusija sebi neće moći da dozvoli. Pregovori će, dakle, biti u nemilosrdni i neće ih uopšte biti. Sve ovo što se sad priča o pregovorima je mantra zapadno uglavnom.
Rusi nemaju namere da pregovaraju dok ne uzmu ono što je njihovo. A Lukašenko je izjavio da je Ukrajina, preletujući svojim dronovima preko beloruske teritorije, ugrozila njihov vazdušni teritorijalni integritet, stoga je u pripravnosti. Вечером куча беспилотников через нашу территорию или какие-то там цели на территорию России, через нас, нарушили воздушное пространство. Пришлось применить силу, пришлось сбивать. То, что они сбили, шли через Россию, информацию передали, они их сбили. Ну вот видите, как бывает. Мы занимаемся земными вопросами, а там уже на границе неспокойно. Вот я должен срочно завтра быть на месте и разбираться с этими проблемами. Поэтому вы должны понимать, что каждый должен, как я говорил, заниматься своим делом. Вы же не будете там командовать армией по этим целям, их там сбивать и прочее. Это моя проблема. Господине Димитриевичу, да. Видели смо прилоге. Zanima me vaše mišljenje, da li smatrate da postoji mogućnost širenja sukoba ka Poljskoj ili eventualno ka Belorusiji, jer ovaj govor Lukašenka ima indicije da možemo da razmišljamo možda i u tom pravcu? Pa da vam kažem, sve je moguće. U jednoj fazi ovog rata tokom ove godine Rusija je počela malo brže da napreduje. I to je bilo vreme kada je i Makron počeo da daje one izjave o mogućem ulasku NATO-a na teritoriju Ukrajine i tako dalje. Znači, to bi moglo da bude ako Rusija ponovo, da kažem, se vrati, očisti ovu Kursku oblast i intenzivira ovo i konačno, znači, počnu da popuštaju te linije odbrane Ukrajine, što se meni čini izvesnim pre ili kasnije, onda nije isključena mogućnost da bi NATO možda mogao da aktivira tu opciju da direktno uđe na teritoriju Ukrajine. Samo je pitanje ko bi od NATO vojnika bio spreman da tu dođe, da li bi to bili spremni čak i oni dobro plaćeni specijalci, jer mislim da dobar deo ovih zemalja koje okružuju, da kažem, Rusiju, tipa Nemačka, Francuska i tako dalje, ne bi bili spremni i u mogućnosti da mobilišu neke značajne snage. Ima jedna druga mogućnost koja se tu javlja, koju sam ja čuo još negde na početku rata, da se priprema jedna nova tampon zona u kojoj bi bile tri Baltičke republike, Poljska i nesrećna Rumunija, kad moram tako da kažem, jer ovo su rusofobne zemlje, a Rumunija u svojoj suštini to nije, koje bi onda bile druga linija odbrane koju bi možda NATO kao novu proksi vojsku pripremio za rat sa Rusijom. Međutim, tu treba slušati Medvedeva. On je rekao da Rusija neće ratovati sa čitavim NATO-om, da neće da ratuje sa vojskom koje ima i više i sa snagama koje su 10 puta brojnije, imaju mnogo više novca, nego bi verovatno u tom trenutku Rusija posegla za možda za početak za taktičkim nuklearnim naoružanjem. Šta to sve znači, ne smemo ni da pomislimo. Ali ja sam siguran da je Rusija spremna da u slučaju širenja rata na taj način vrlo ozbiljno razmišlja i o toj vrsti, da kažemo, dejstava. Međutim, da se vratim da ovo kažem gospodinu Panduroviću, ja mislim da je ovo u Ukrajini apsolutno ima elemente verskog rata. Znači, prvo, država ratuje protiv sopstvenih građana. To je opet jedna vrsta verskog rata. Ratuju ateisti i nevernici protiv ljudi koji veruju. Drugo, šta je suštinski smisao tog rata? Šta je uopšte smisao ovog rata sa stanovišta Zapada?
Запад има два циља. Да растори Русију, ако може, и да погине што више Словена на едној и на другој страни. Баш их брига за Украинца. Зеленски је ту зато што извршава тај задатак. И опште није случајно да је он то што јест. То је мој став, наравно. Према томе, то је и текако важно. Али овде има још једна ствар. Думенко, који представља ту православну цркву Украине, је обичан грађанин, као и Мираш Дедејић у Црној Гори. On nema nikakvo pravo da zastupa, bez obzira na taj tomos nije u skladu sa kanonima pravoslavne crkve i on nema nikakvu težinu. Prema tome, jedina crkva u Ukrajini je Ukrajinska pravoslavna crkva. Sve drugo su sekte, grupe građana koje zapravo ratuju protiv kanonske crkve. S druge strane, i naravno šta je cilj toga? Sa stanovišta Zapada, opet to Zelenski nepogrešivo izvršava, preseći bilo kakvu vezu sa ruskim identitetom. Jer cilj je po svaku cenu preseći vezu sa ruskim identitetom. A još jedna stvar. Te crkve, ta Dumenkova crkva, i ako uz podršku države uspe da osvoji sve te manastire i tako dalje, naravno mislim da to neće, jer mi znamo da čak ni, da kažemo, horde Lenjina, Trockog, Hrušćova i tako dalje nisu uspele da unište Rusku pravoslavnu crkvu. Znači, šta bi onda bila ta, šta bi bila ta crkva? Ona bi vremenom postala vrlo lak plen Vatikana. Prema tome i u tom smislu, kao što se desilo, jer sa ostatkom Ukrajine koji je manje više pounijačen, znači u tom smislu to bi bio, to je nesumnjivo jedna vrsta verskog rata. I znači što se mene tiče, to je nesumnjivo, jel? Američki pukovnik Meg Gregory i finski naučnik Tomas Malinen pričaju o tome da zapravo NATO ratuje sa Rusijom u Ukrajini. You were advising Vladimir Putin. What would you tell him to do to defuse this situation? Is there anything he could do? Very little. I don't have an answer to that because it seems that our political leadership has lost all sense. All common sense has been lost. There is no lines of communication between our government and the Russian government, which is completely unheard of. The problem is now that it seems more and more that NATO is driving this conflict now. Russia is trying to end it and NATO is pushing for it. Yes. So, and Finland, our current leadership is taking orders directly from the US or, you know, whatever, to do what they want. So it doesn't make any sense. There is no point of contacting the Finnish government because they will not listen. They have become, is it the word subconjugated or something like that, to the US government. So we have lost our independence in a way that has not happened since we gained it in 1917. So I guess the best hope then for you and for us is a change of government in Washington. Yeah. New leadership that will step forward and try to tell the truth. That's going to be difficult here in the United States because the media, the financial markets, Hollywood, the political structure in Washington are all dominated by the same people. And they seem to be, you know, determined to precipitate war between us and Russia. Which makes no sense to, I think, me, certainly not, and to many other Americans. I think there are probably more Americans who are asking the question, why now? Why suddenly? At this particular point in time, after all of these years, are we hell-bent to go to war with Russia? You know, this is not the Soviet Union. Gospodine Zečeviću, izjave ovog tipa da NATO ratuje zapravo sa Rusijom proksi rat, to smo čuli od početka, od počinjenja konflikta, ali voljeli bismo da čujemo i vaše mišljenje. To je tako još od 2014. godine, ne od 22. I to je nesporna činjenica. Mi ne možemo govoriti o ratu između Ukrajine i Rusije. To je odavno postao rat između Amerike i Rusije i Amerika to u izvestnom smislu priznaje. To priznaje i budući kandidat, i sadašnji kandidat, budući američki predsjednik. Jer njegov stav o ratu sa Rusijom je potpuno jasan.
Jedino je Biden još govorio o tome kako oni pomažu Ukrajince koji se bore za slobodu. Svi su kiselo aplaudirali na to njegovo, osim Kongresa i Senata u Americi, ali ceo svet zna istinu. Tu istinu znamo i mi i ponavljamo iz emisije u emisiju u ovim aktualnostima, jer ne vidim da iko do sada govorio o ratu između Ukrajine i Rusije. To nije rat između Ukrajine i Rusije. Da je on to, davno bi bio završen. On je rat između jedne svetske konglomeracije kojom rukovodi američka duboka država i ruske države koja se bori za opstanak. Dalje od toga, to je rat između dobra i zla, jedan filozofski rat, kako kaže Aleksandar Dugin, gde se zlo, svetsko zlo, bori protiv poslednjih ostataka dobrog. To nije čak ni pitanje crkve. Ako se uzme da u 10 Božjih zapovesti stoji ta moralna vertikala, to je rat ljudi koji dalje veruju u etičnost, u moral, porodicu i tradiciju i rat protiv satane. Sve ostalo, videli smo olimpijske igre koje se danas završavaju, verovatno dok mi ovo govorimo, pripremaju se poslednji trubači da objave kraj tog velikog svetskog događaja koji je bio sramota za čovečanstvo. Kaže onaj đakon iz Republike Srpske, inače sjajan pisac koga evo ih čitam, Đogo, u kome je Novak Đoković nije pobedio na olimpijadi, nego je pobedio olimpijadu. Olimpijada je u ovom trenutku simbol svega zlog i to što smo mi tamo uspeli je bila stvar morala, etičnosti, moralne snage i naše snage kao naroda. Sve ostalo je bilo proslava satane. To se danas završava srećom i ne znam kad će i da li će ikada uopšte početi više. Zbog toga što ako dobro ne pobedi u ovom ratu, onda više neće biti ničega. Da li smatrate ove vaše reči da se odnose samo na olimpijadu ili generalno na svijet? Generalno zato što je olimpijada lakmus, to je pokazala kakvo je stanje duha u svetu. Videli ste otvaranje olimpijade i sve vam je jasno. Videli ste početak Eurovizije pre ne znam koliko je vremena prošlo i sve vam je jasno. Pomenuli ste malo pre satanske rituale ispred Ruske pravoslavne crkve, kakva god da je, ona je Ruska pravoslavna crkva. Ako kažu crkva Ukrajine pod jurisdikciju Moskovskog patrijarhata, onda je to Ruska crkva. Dakle, Ruska crkva koja služi ruskom narodu u Ukrajini, živi mnogo Rusa, ako ne uglavnom žive Rusi. Oni veruju u Boga kao pravoslavci, a ne ukrajinski pravoslavci, nego kao jedni pravoslavci. Nema sedam pravoslavlja kao što hoće NATO. Kao što hoće, mnoge druge države to hoće, nije samo to Ukrajina. Evo i Grčka. Grčka se, jedan deo Grčke crkve se opire Vaseljenskom patrijarhu. Sveta Gora se, jedan manastir se pobunio na Svetoj Gori protiv Vaseljenskog patrijarha. I ne dozvoljava, Grčka država odgovara tako što šalje bataljon policije na Halkidiku i sprema se da ga pošalje u Svetu Goru, što se nikad u istoriji nije desilo od kad postoji Sveta Gora. Grčka država na to ima odgovor, kao i Kim Starmer, koji ne uzbunjen narod u Velikoj Britaniji umiruje tako što kaže da imamo mi puno mesta u zatvoru. Ne brinite, obezbedili smo mi ta mesta u zatvoru za vas. Samo se vi bunite. Imamo mi dovoljno policije da rešimo sve to. Gasi požar benzinom. Ma dobro, ja ne bih fatalistički, izvinjavam se. Hoćete da vi... Ja ne bih fatalistički posmatrao stvari apokaliptički kraj sveta najavljivo posle olimpijade, da se olimpijada neće ponoviti. Ona je imala određene ispade te vrste gde se oglasili crkveni velikodostojnici svih konfekcija, da se našli uvređeni, što je sasvim normalno, ali smo zaboravili da je Papa Franja rekao ko je on da sudi da li LGBT populacija pripadaju Bogu ili ne. To je jedno drugo pitanje. Mi ovde moramo biti svesni da je u Ukrajini bila Ukrajinska pravoslavna crkva i da je većina Ukrajinaca pripadala toj crkvi. Ona sad pripada pravoslavne crkve u Ukrajini, koja se vezuje samo za Kijev, sa Moskvom i prekinula veze, a i prethodno ona više manje administrativne veze. Ali to je suštinski grupa građana koja je otpala od Boga. Ako Vasiljenski patrijarh njima da, Tomas, ja nisam tu da sudim, ko je u pravu? Da li Vasiljenski patrijarh ili je
neko drugi. Pa ne može ni vaseljanski patrijarh da da Tomas. Pa vidite, tu postoje crkvene hijerarhije koja to može da reši pitanje. Mi u ovakvim emisijama, vidite, mi sad dođemo i posle 900 dana rata konstatujemo da je ovo rat NATO i Rusije. Ja se trudim ovim emisijama da se ne ponavljam. To su stvari koje su aksiomi, koje su rečene i jasne. Ali to Rusiju ne sprečava da rat privede kraju. U ovome ratu ne odlučuje NATO ni Ukrajina. Treba da odluči Rusija. To što je NATO pomagao Ukrajinu, to je normalno i očekivano. Rusi su to trebali znati i znali su. Pa nije u Ukrajinu došlo 100.000 vojnika NATO. Zašto Rusija u ovom formatu specijalne vojne operacije ne može dovesti do kapitulacije Ukrajine? Zato što ima svoju strategiju što ne ide Vidite, Putin kad dođe na granice četiri oblasti, on će proglasiti kraj specijalne vojne operacije. To vi mislite, ali to mi ne znamo. Rusija u ovoj formaciji nema snage preći Dnjepar. To je čisto subjektivan stav. Ma nije to subjektivan stav, to je procena. Ja verujem iskusnim vojnicima. Pa nemojmo biti slepi general Pandurović. Samo da čujemo gospodina Zečevića. Šta ste rekli vi? Kažem, verujem iskusnim vojnicima i profesionalcima kao što je gospodin general. I uvek sam spreman da se povučem, ali u ovom slučaju ne. U ovom slučaju ta moja logika nije više vojna. Ona je nadrasla, to ona je neka vrsta meta logike. Ovaj rat će se završiti ovako kako sam ja rekao, a što nije još uvijek završen, on traje 2 godine sa teškim ljudskim gubicima, s teškim žrtvama i ne nazire mu se kraj. Dok se ne dogodi onaj Armagedon koji treba da se dogodi na liniji Kramatorsk-Slavijansk, gde će se rat i završiti. A padom ta dva grada nešto se strateški neće promeniti, Dnjepar će biti nova linija odbrane. Mogu ja malo da Izvolite, se uključim u polemiku? Ja ću naravno ovde biti na strani gospodina Zečevića zato što nije sve jedno. Da li je ukrajinska armija ratuje sama ili ratuje uz svu moguću podršku NATO? Normalno da pa nije. Pazi, ali pre svega se o tome radi, jer onda to utiče na dužinu operacije, njenu komplikovanost i tako dalje. Pazite, samo kada bi se isključila obaveštajna i logistička podrška koju Ukrajina ima, Ukrajina bi u ovom ratu posle toga postala poluslepa. I to bi verovatno za jedno 50% olakšalo efektivnost ruske operacije. S druge strane, ja opet kažem, naravno mi ne možemo suditi o broju žrtava, ali ako je tačna ova procena koju daje Šojgu, nemamo drugu. Znači u Ukrajini je do sada izbačeno iz stroja skoro 1 milion vojnika. Za jednu takvu državu koja je izgubila 20 miliona stanovnika, u kojoj je 1 milion vojnika izbačeno iz stroja na ovaj ili onaj način, u kojoj se ratna šteta pre godinu dana procenjivala na 700-800 milijardi dolara, u kojoj je društveni proizvod Ukrajine, koja je ne znam koliko, 15 puta veća od Srbije, možda 2 puta veća od Srbije. To je sadašnja realnost Ukrajine, koja je jedna prezadužena zemlja, koja je zemlja u kojoj je većina njenih gradova u priličnoj meri rasturena i razrušena. Znači, ovo što se desilo u Ukrajini je jedna civilizacijska katastrofa. A zašto, pobogu ljudi, zašto? Zato što je Ukrajina htela da bude članica NATO-a. Da li taj cilj opravdava tolike žrtve? Za Rusiju je to crveno svetlo. Ako jedna velika sila kaže da Ukrajina to ne može da bude, zato što je to pitanje ruske bezbednosti i zato što je pitanje te vrste bezbednosti nedeljivo, onda Ukrajina je trebalo da se opameti, a ne da proizvede takvu civilizacijsku katastrofu za sopstvene građane iz koje se 100 godina neće oporaviti sve i da izađe kao nekakav pobednik iz ovog rata, a naravno ne može izaći kao pobednik, jer nuklearna sila kao što je Rusija nikad ne može izgubiti rat. Ovakve vrste. Ja mislim... Znači, to je nesumnjivo. Ali, ako imate, kažem, obaveštajnu podršku, logističku, ogromnu finansijsku podršku koja je reda veličine jednog godišnjeg BDP-a Ukrajine, neverovatnu vojnu podršku i naravno čak i podršku u živoj sili, koja naravno nije primarna u ovom ratu, onda to svakako i tekako utiče na dužinu rata i na taktiku koju će Rusija primeniti u ratu. Ukrajina bi verovatno pala mnogo brže i mnogo bi se brže ovaj rat završio
da nije bilo te NATO podrške. Slažem se s vama potpuno. Reč, baš... Sad ćete imati reč samo posle priloga da vas zamolim. A ne, ali vi ste rekli da... šta to sprečava vaša Rusiju. Vaša karakterizacija pa Ukrajine Rusiju, je tačna. Samo utiče na vaša produženje trajanja rata. Ukrajine je tačna. Ne sprečava je. Rusija ne, uporno to ponavlja, Rusiji nameće. Postići ćemo te ciljeve Rusiji, pre ili kasnije. Nema te ne, pomoći koja će spasti Ukrajinu. To nameće potrebu promene formacije, formata specijalne vojne operacije, drugačije da vodi rat. Mora mobilizaciju sprovesti. U studiju smo. Imamo još jedan prilog koji govori o tome da se propalestinski protesti vrše u Manchesteru. Gospodo, za svakog je pitanje. Videli smo situaciju u Velikoj Britaniji koja je na neki način, osim haotična i konfuzna, s jedne strane su protesti protiv doseljenika imigranata nakon ubistva tri devojčice u plesnoj školi. S druge strane vidimo propalestinske proteste u Manchesteru, pa počet ćemo od vas da čujem vaše mišljenje o toj situaciji. Situacija u Velikoj Britaniji je specifična. To je zemlja koja imala popis 2011. godine gdje je bilo oko 60% je bilo hrišćana, negde oko 4,5% je bilo muslimana, negde oko preko 80% su izašali kao belci, oko 9% azijati. Međutim, 2022. godine značajno se to promenilo. Opao je broj hrišćana ispod 50%, povećao se broj ateista sa 25 na 37%, porastao je broj azijata. Međutim, svi oni koji su došli kao posljedica imperialnih osvajanja Velike Britanije i upravljanja svetom, koji su došli u Veliku Britaniju, su prihvatili Veliku Britaniju kao svoju zemlju, to su druga, treća i četvrta generacija, oni se osjećaju kao Britanci u nacionalnom smislu, u etničkom smislu, izjašnjavaju na različite načine. 9 od njih, 10 se izjašnjava kao Britanci. I ovo sad što se desilo posle nelegalnih migracija, ukupne svetske krize, krize Velike Britanije, razne desničarke, fašističke i druge organizacije su iskoristile, mreže su tu bile vrlo povoljne da se šire dezinformacije i sad reagovanje vlasti Velike Britanije, malo prije delimično reči o tome bilo, je dosta nespremno. Represivne reakcije neće dati dugoročne rezultate jer je u pitanju strukturni i sistemski problem koji se mora rešavati dugoročno i stvoriti neke pretpostavke da se izvrši i ne asimilacija klasična, ali da ti ljudi integrišu u to novo društvo. Međutim, veliki broj njih će biti vraćen i Britanija će to elegantnije da reši. Ona je zemlja sa velikim iskustvom u smislu međuetničkih odnosa. Ona to zna da hendluje. Bivša imperijalna sila ima takvu vrstu iskustava i na kraju krajeva ja ne očekujem tu, što Elon Musk najavljuje građanski rat ili upotrebu vojske. Mislim da te stvari polako se neki način smiruju. Gospodine Zečeviću, može kratko? O situaciju u Britaniji sam govorio nekoliko puta ovde i vrlo dobro mi je poznato. Ovo što se sada događa nije očekivao ni laburisti, niti malo ko u Engleskoj, da će da se pored migranata s jedne strane i antimigranata s druge strane pojavi i treća snaga koja će mobilisati svo ono arapsko i muslimansko nezadovoljstvo koje postoji nasuprot ovim dvema stranama. Sadašnja vlada nema rešenje za ovu situaciju. Ne kažem da, kao što tvrde neke drugi, tvrdi recimo Elon Musk, da će u Engleskoj doći do građanskog rata. Nije prvi put da dolazi do građanskog rata u Engleskoj. Oni su ga imali, oni imaju višegodišnje iskustvo ili javnog ili tajnog građanskog rata. Ali ova vlada ne ume da... Javlju mi da nam je vreme isteklo. Ne, ali ova vlada ne može da ga reči, to sam hteo da kažem. Hvala. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Ostanite uz aktuelnosti i pratite nas utru u 10 časova.